stranačka magistrala Veka radija posvećena stranačkim aktivnostima u Kikindi. Socijaldemokratska stranka poslednjih nedelja, meseci jedna je od najaktivnijih kada je u pitanju funkcionisanje lokalne samouprave, odnosno zasedanje Skupštine opština, ali i odluke koje se donose u vezi sa zatvaranjem postojećih javnih preduzeća i formiranjem jednog koji bi trebao da obuhvati delatnost svih postojećih. Tim povodom u studiju Veka radija Miću Stojanović, funkcioner opštinskog odbora Socijaldemokratske stranke, ja bih rekla najistureniji čovjek na preskonferencijama ove partije u Kikindi. Pre svega dobar dan vama, vašim slušalcima i gledalcima, pa možda se može reći tako, zato što celokupna politička situacija u Kikindi zahteva da ne možete biti pasivni u ovako teškom vremenu i ovako teškoj situaciji koja je u našem gradu definitivno. Koliko god se trudili da neke stvari realno prihvatimo, na tešku materijalnu situaciju, na nezaposlenost, sa druge strane ne možete da ne reagujete na neke poteze sadašnje vlasti koje umjesto da doprinose poboljšanju života građana i zapošljavanju, oni otpuštaju pod izgovorom da je to sve pod znakom racionalizacije. Ja bi mi u Socijaldemokratskoj stranci mogli da prihvatimo da je racionalizacija u pitanju, ali izvinite, molim vas, prvo zaposlite 200 ljudi pa onda pravite racionalizaciju u javnim preduzećima ili već gde ste planirali. Tako da celokupna politika koju vodi sadašnja vlast, Socijaldemokratska stranka, ne može podržati nikako. I nismo od onih stranaka koje neće da pohvale nešto što je dobro u ovom gradu, iako se bilo šta desilo, a iako su male stvari se dešavale pozitivne, mi smo to rekli bez ikakvog ustručavanja i bez ustezanja. I možda nismo na zadnjoj konferenciji za štampu spomenuli, ali evo, uopšte mi nije problem da pohvalim recimo nastavak puta izgradnje Bašajit Kikinda koji bi trebao da se asfaltira 4 km ili 5 koliko je sad još urađeno na onih 12, i to nam uopšte nije problem zato što je to u interesu naših građana, u interesu svih nas. Ali neke stvari koje su povukli, poteze koji su prvenstveno koji su odnosili na javno komunalno preduzeće 6. oktobra su katastrofalne, čak kriminalne. Zanimljivo je da upravo direktor, bivši direktor javnog preduzeća Autoprevoz, sada svoju političku pažnju i aktivnosti usmerava na drugo javno preduzeće, to je javno komunalno preduzeće 6. oktobar. I u ovom trenutku imate li podatak koliko ljudi odlazi na posao u tom preduzeću? U ovom momentu mi nemamo tačan podatak koliko ljudi odlazi u tom javnom preduzeću na posao, zato što su jednostavno ljudi preplašeni. Sad su pre 5-6 dana ili 10 poslati na godišnje odmore, pa su prebacivani s jednog radnog mesta na drugo. Jednostavno su ljudi uplašeni, ne znaju šta će biti sa njima. Mi znamo šta rade. U stvari oni kupuju vreme da ovaj letnji period prođe, da prođe bez bilo kakvih tenzija i velikih dešavanja vezano za sve to što su naumili da urade, i to im je cilj i to im se polako ostvaruje. Ali pratit ćemo njihov rad, vidjet ćemo šta rade. Po onome što je sad trenutno u tom javnom preduzeću je užasno teška situacija, definitivno, nikad takva nije bila, bez obzira možemo da se vraćamo na ovo ili ono rukovodstvo, na ovog ili na onog direktora, ali ovako nikad nije bilo, to je sigurno. Vrlo je neprijatno bilo snimati radnike koji stoje ispred svog preduzeća i dalje su u zvaničnom radnom odnosu, a neko im brani da uđu na svoje radno mesto, iako nisu dobili nikakav papir koji bi im rekao šta treba da čine. Ne da je neprijatno, nego je bilo užasno teško, i u potpunosti razumijem te ljude. Ti izgovori direktora, pod znacima navoda direktora, stvarno moram tako da navedem, jer je to čovjek koji je doveden tu samo da potpisuje na poziv određenih ljudi koji su došli u naš grad. Doći ujutru u firmu, doći na posao i da vas dočeka 100 ispred ulaza, ispred ograde, na kojem treba potpišete neki papir, a ne znate ni kakav papir treba da potpišete, je nešto užasno. Znači, nešto što nije svojstveno sadašnjem vremenu, što nije svojstveno situaciji, što nije svojstveno ljudskom odnosu prema tim ljudima. Znači, sve možemo da razumemo, ali ne možemo da razumemo da dovedete obezbeđenje koje ne znaju ljudi ni koje ni šta je,
koje je postavljeno i gde je izbačen sto ispred i vi ti treba potpišete neki papir. Niti imate pravnog savjetnika, niti ne znate šta potpisujete, jednostavno oni manipulišu s tim ljudima. I to je nešto što je neverovatno. A mene je najgora stvar i ono što ne mogu da prihvatim kao čovek i što ne mogu da prihvatim kao neko ko je u politici, da naši ljudi svi to znaju, svi u gradu to znaju, svi pričaju o tome. Svi razgovaraju po kafićima i sede i pričaju o tome, ali niko ne reaguje. To je problem. Zato što su uplašeni svi. Svi se boje i svi misle, e, ja ću da ostane na poslu, možda ću ja da ostanem, a ovaj drugi će da dobije otkaz. Ne, svi su verovatno na spisku za otkaz, samo oni sad kupuju vreme, da jedan vremenski period, mesec, dva dana prođe, da ovaj juli, avgust, letnji period to sve smiri i da od jeseni završe taj posao koji su započeli. Prvobitno je bilo najavljeno, gasi se 5 javnih preduzeća, 100 ljudi od 1. aprila treba da bude prijavljeno na evidenciji nezaposlenih službe za zapošljavanje, a onda je ustanovljeno da javna preduzeća koja imaju određena i potraživanja i dugovanja ne mogu baš preko noći da budu likvidirana jer zakon tu zahteva određene postupke i sada ti radnici odlaze na posao i najveći broj njih prima minimalac. Tako je. Ali pitanje je po kojim kriterijumima se određeni zadržavaju ili prebacuju novoformirano, a po kom kriterijumu će neko da ostane u preduzeću koje treba pravno da bude ugašeno, a to još nije. Vaše pitanje je u potpunosti na mestu i mi smo socijaldemokratske stranke naše konferencije za štampu zasnivali na činjenicama koje su stvarno takve. I pri samom osnivanju, podsjeću naše i vaše i gledaoce i slušaoce, da pri samom osnivanju novog javnog preduzeća, da to nije moglo tako brzo da bude. Sećate se onog famoznog 1. aprila, kako su to najavljivali, pa je to bio značajan onako prvoaprilski datum. Jednostavno su oni žure da to sve brzo urade, iz njima znanih razloga, a i mi pretpostavljamo iz kojih razloga to rade, ali pravno, formalno, to nije moglo sve tako brzo da se uradi, niti da se likvidiraju postojeća preduzeća koja su namerili da likvidiraju, zato što su ostala i potraživanja i zaduženja i mnoge, mnoge druge stvari koje su ostale nerešene u tim preduzećima. To je sporno, zato je to tako odužilo. Što se tiče prebacivanja ljudi, mi smo to već rekli, svi oni koji su digli ruku za osnivanje novog javnog preduzeća su dobili posao u novom javnom preduzeću. Ja bih voleo da dođe neko u ovom gradu i da mi kaže jednog čoveka koji je digao ruku, mislim i na odbornika, mislim i na sve ostale, da nije dobio u novom javnom preduzeću posao, a nije stranački povezan sa Srpskom naprednom strankom, taj ne postoji. Od postojećih odbornika koji su, ja sam ih već imenovao, od Sivčeva, Bogaroškog, Mike Ranđića i tako dalje, svi su dobili posao nove. Pa je li moguće u našem gradu da su baš svi dobili posao? Kako je to moguće? Kako je moguće Živko Popadić da opet dobije posao u novoj javnom preduzeću? Kako je moguće svi direktori i svi pomoćnici i svi su dobili posao u novoj javnom preduzeću, ali zato ćemo radnike, onih 50 koji su tamo radili, ne znam, čistili naš grad, bavili se svojim uskom poslom, da li su radili na bageru ili su vozili mašinu koja čisti naš grad, e, oni su na spisku za otkaz, ako nisu politički podobni. E, to je nešto protiv čega ćemo se mi boriti, protiv čega ćemo uvijek da govorimo. A da li su ti sada politički nepodobni bili politički podobni kada ste vi bili u Demokratskoj stranci i zapošljavali nove ljude u javnim preduzećima? Da vam kažem, ja nikad nisam krio svoje nezadovoljstvo što tiče političkog zapošljavanja, nikad. I znam da su pravljene greške, to je sigurno. To garantujem za to. I znam, Demokratska stranka i tada kad sam bio u njoj je platila svoju cenu za to. Cena je plaćena. I nije bilo u redu, i dan danas to kažem, i neki ljudi koji su tad dobili posao po stranačkoj liniji nisu zaslužili da dobiju posao. Definitivno nisu zaslužili. Tako se i sad isto radi. Zašto ja ovo sad govorim? Ok, platili smo cenu, tada Demokratska stranka je platila cenu, ali čekajte, ako posle toga kažete da ćete vi doći na vlast kada ste došli 13. septembra, i da će sve biti dobro, i da će sve da procveta, i da će sve da rade suprotno, i da neće biti stranačkog zapošljavanja, i da će u naš grad dođu investicije, da će se raditi domaćinski, pa sećate se onih Blažićevih
fascinantnih govora za Skupštinom. To je prosto bilo za smeje. Pa njegovih susreta sa bratom Sivčevim, kojeg nije znao tolike godine, pa odjednom su počeli bratski da se druže. Pa mi to sve znamo i sve pamtimo. Nažalost, ovaj naš narod jako brzo zaboravlja. Užasno velika obećanja su oni dali. I sve bi to bilo u redu da su oni to ispunili. Čak bi ih podržali u tome. To nije uopšte nama problem da kažem. Ali nemojte nam pričati da kad vi dođete da će sve biti super, da neće biti stranačkog zapošljavanja, da ćete sve dobro da uradite, ali za sve što ne možete da uradite, to je kriva neka prethodna vlast. Kriva je zbog ovog, zbog onog, pa kad bi se vraćali, ko je za nešto kriv? Pa došli bi onda do 90. pa do 99. pa ko je šta nasledio, pa bolje da se ne vraćamo nazad šta je ko kome ostavio. Ne kažem da je bilo sjajno, ali ako obećate da kad dođete da ćete sve da promenite, da će u našem gradu doći investitori, da će naši sugrađani biti zaposleni, da ćete vi domaćinski obhoditi prema budžetu, da ćete to tako da funkcioniše i vidite na kraju da toga nema ništa. I šta mi sad treba da kažu, da i pohvala je super, dobro ste vi to radili, vi treba i dalje tako da... Ne, ova vlast treba da ode. Trebaju da odu zato na čelu sa predsjednikom opštine koji je došao iz Beograda i koji ide na relacije Kikinda-Beograd, životar i tako, i koji će kad tada pokupi svoje kofere i opet ode u Beograd. I u Beograđane koje je doveo, i oni treba da se vrate u Beograd, zato što u ovom gradu ima sposobnih, školovanih ljudi koji mogu da upravljaju bilo kojim preduzećima. Pa kako je ovaj grad funkcionisao dok famozni Beograđani nisu došli? Kako je moguće da u našem gradu ništa nije radilo i sad će sad da dovede stručnjaka nebeskog koji će to sve da preporodi? Nije moguće. Doveli su čoveka stranačkog koji će da izvršava njihove partijske naloge. Pa vidjet ćete sad šta će da bude sa zoohigijenom. I tu su namerili su da to privatizuju. Samo ne mogu sad još kockice dobro da slože. U tom pravcu idu. To je problem. Jedno uspješno preduzeće gde je bio naš direktor, sadašnji član socijaldemokratske stranke, Nebojša Laketa, koji je uspješno vodio tu firmu, to je investicija koja je urađena sa Mađarskom iz Evropske unije, povučene pare preko 200.000 evra. Sve pokrenute, ugovori napravljeni sa drugim opštinama. Sećate se sami kako su po našem gradu, pa i kamere su išle lovile pse i mačke, lutalice, čopori su bili. Odjednom to sve nestalo i sve je urađeno i sve je dovedeno na mesto i oni će to sad sve da razmontiraju. Pa je li to vlast koja treba da dođe našim sugrađanima, donese dobro, otpusti tamo nepodobne, ostavi podobne stranačke i to. A šta je vama sporno u činjenici recimo da je lokalna samouprava imenovala Danila Furundžića kao doktora nauka iz oblasti arhitekture za direktora novoformiranog javnog preduzeća Kikinda? Da vam kažem, ne možemo mi sad reći da li je tu nešto sporno ili nije sporno. Ja samo postavljam pitanje, je li moguće da Srpska napredna stranka nema svog kadra u Kikindi da postavi na tako javno preduzeće? A je li Danilo Furundžić kadar naprednjaka ili ne? Kako vi njega doživljate? Budući da sam ja shvatila da je saopšteno da je on nestranačka ličnost. Slušajte, ja mogu da uvažim njihovo saopštenje da je on nestranačka ličnost. Zato što možda nema člansku kartu Srpske napredne stranke. Ali zar stvarno neko u ovom gradu misli da neko može da dođe na takvu funkciju, a da je nestranačka ličnost? Pa da li stvarno neko iole normalni ljudi u našem gradu koji razmišljaju svojom glavom misle da je to stvarno nestranačka ličnost? Ne. Možda on nema člansku kartu Srpske napredne stranke, ali je doveden pod patronatom njihovim. Pa kao što je neka u demokratskoj stranci isto tako bilo. Bila je kao nestranačka ličnost x ljudi, ali se znalo da demokratska stranka stoji iza njih. Ali da se ne vraćam na to. Isto to tako sad funkcioniše. Srpska napredna stranka treba da kaže, ja mi nemamo sposobne kadre u našem gradu, pa ćemo dovlačiti iz Beograda, Novog Sada, Zaječara, Subotice i odakle ćemo zadovlačiti. To je problem. Evo da postavim hipotetičko pitanje, da li sutra kad dođe do promjene vlasti, da li vi stvarno mislite da ćete Danilo Furundžić dostane na to nema preduzeću? Neće. Kako mislite o promjene vlasti? Pa ako dođe do promjene vlasti na sljedećem lokalnim izboru, da li neko u ovom gradu misli da će Danilo Furundžić i ekipa iz Beograda ostanu u našem gradu? Ko još čini ekipu iz Beograda? Šta podrazumeva taj termin kada govorite? Jako mi je neverovatno da malo ljudi reaguje na neke stvari koje su se dešavale
vezano za ljude koji su dovedene od strane predsjednika opštine. Znači, ne može niko da priča da je to došlo svojom voljom, nego su dovedene od strane predsjednika opštine, da uvedu red i da, recimo, predsjednik opštine da nalog za Stefana Milojevića kako direktori određenih javnih preduzeća treba njemu da ispune sve uslove da bi on ostvario to što je njemu predsjednik opštine dao crno na belo i papir imamo za to. A to je da on uradi famoznu naplatu potraživanja, recimo, iz javno-komunalnog preduzeća. Pa sećate se onih dolazaka autobusa iz komunalnog u autoprevoz. Pa kako se sve, kad su trećeg direktora po redu promenili, pa kako je sve za 5 dana procetalo izjava Stanislava Hrnjaka, za 3 dana javno autoprevoz proceta. Neverovatne izjave. Znači, uzmete sa kapitala jedne firme materijalna sredstva koja se vode u javno-komunalnom preduzeću i samo ih izvezete i prebacite u drugo javno preduzeće. I vi ste uspešan biznismen. Vi ste uspešan menadžer. Kako? Zato što ste osiromašili jednu firmu, hoćete da pokažete kako su oni poslovali u gubitku, da kažete kako to ništa nije valjalo, i onda, ne znam, 2 pick-upa, minibus, sve to odvezete u drugo javno preduzeće. Pa super, pa tako su svi mogli da rade. Pa to je odlično. Divna ideja. Recimo, to je recimo jedna od ideja tog, mi smo ga zvali Šerif Stefan iz Beograda. A da ne kažem silne fakture koje je dotični gospodin telefonom direktora zvao direktno, komunalno i naručivo šta će da se plati. Po čijem nalogu on to može tako da radi? Ko kome da plati fakture? Recimo, iz butika Fratelis, on nazove i kaže da se plati odelo koje je on uzeo, košulje koje je kupio za sebe. Kako je to moguće? Nazove direktno određenu gospođu u opštinu koja je zadužena za finansije i ona mu kaže, izvini, molim te, ali to nama budžetom nije, ja nemam stavku za taj iznos novca. I ona to ne pristane, ali zato ona nazove Popadić u komunalnom i ne kaže mu da on to plati. I naravno faktura dođe u komunalno i komunalno to plati. Pa dođe faktura za ovo, pa faktura za ono, pa za stvari koje su neverovatne. Na osnovu čega je to komunalno morao da plaća? Zato što je se njemu, zato što je hir njegov da se to tako završi. Kako je to poslovanje, kakvi su to menadžeri? Ako je to racionalizacija koju su oni zamislili da urade u našem gradu, onda je to nešto što mi ne možemo prihvatiti. Dakle, vi govorite u stvari o zloupotrebi službenog položaja, između ostalog. Tako je, tako je. Kako možete da objasnite, recimo, evo recimo, aktuelno je bilo, sećate se dobro i vaši slušalci i gledalci, kad smo prvi put spomenuli kako su čoveku, neću ime da mu spomnijem uopšte, čovjek ne treba ga uvlačiti uopšte u tu priču, ali kako je moguće da za dug čoveku koji duguje preko 100.000, čovjek dugovao za vodu, zovnu ga, pošto je taj Stefan organizovao tamo jedan, kako bi to nazvao, jedan spektakularan doček tih ljudi koji nešto duguju. Pa ih je poređao onako na klupu, pa su svi sedeli, čekali da uđu na red, da se s njim dogovore kako će oni to da izvrše svoj dug, svoje plaće. I nije uopšte sporno da ljudi plate svoj dug, to ništa nije sporno. A šta je sporno? Kad dođe taj dotični gospodin i oni mu kažu ti duguješ preko 100.000, duguje nešto 105.000. I dotični ga pita kako ćeš ti da plaćaš. On čovjek nema para. A šta imaš? Čime možeš da plaćaš? On kaže imam kravu famoznu, kako to bilo, ne znam šta je bilo. I on kaže super. Ajde sad ćemo da ti uzmemo kravu i ti ćeš tom kravom to da plaćaš. Jer čovjek pristane na to. I dođu ljudi iz Pančeva ispred njegove kuće, ispred njegovog dvorišta, ispred njegove kapije, natovare kravu, sve u redu. Kako ljudi iz Pančeva? Pa tamo je otišla, tamo je završila. Tamo je završilo. To sad nije sporno, sve to bilo u redu, sve što tiče pravila kako je morala da ode. Ali šta je sporno tu? Pa sporno je što nikad te pare od te famozne krave koje treba bude prodata nikad nisu došle u komunalno. Nikad se pare nisu pojavile na izvodu dotičnog gospodina da su pare legle
od prodaje tog sredstva. Kako je to moguće? Zar to nije kriminal klasičan? Jeste. I znamo ko je... Jeste li vi to prijavili nekim organima? Da. I znamo ko je otpisao taj dug. Imenom i prezimenom. Ali su pokušali da to zamaskiraju ugovorom sa tim, sa gospodinom od koga su to uzeli, da mu je kao pukla neka cev kući i da će, da oni kao na osnovu radova po tim radovima koji trebaju da urade kod njega kući, njemu otpisati dug. Niti su nekad izašli da mu urade neke radove, niti je čoveku pukla cev. A ako jesu, neka nam dokažu kad su izašli, kojim radnim nalogom i kad je to bilo, ko je to uradio. Ja ću javno da se izvinem za ovo što sam im pokazao. A znam da nemaju argumenta. Da je to istina. E to je problem. I svi u ovom gradu ćute. E pa nećemo da ćutimo. Sad ćemo i crno na belo da pokažem šta su radili. Pa ako im građane na sledećim lokalnim izborima zaokruže pa kažu nastavite tako, onda izvolite. Vi ste između ostalog optužili javno komunalno preduzeće 6. oktobar da je na račun advokatske firme prebacilo 300.000 dinara, a da je tek nakon te transakcije u stvari registrovana kancelarija. Tako je. Kako je mogla da ima otvoren žiro račun ako uopšte nije registrovana? Banka traži registraciju iz APR-a da bi nekome otvorila račun. Tako je. Ali bi to trebalo pitati direktora koji je potpisao taj ugovor. To bi trebalo njega pitati. A kad ga pitate i nazovete, on će vam verovatno reći da on ne zna šta je bilo, da je pravnik nešto nije bio tad u to vreme i da je Stefan to naručio tako i da se to tako i da se to tako uradilo. A ko je ta kancelarija Ivana Kovačića iz Beograda? Kako je moguće da direktor Popadić napravi ugovor sa gospodinom Kovačićem, advokatom. U Kikindi ili u Beogradu? Ko je kod koga bio? Znači, Živko je putovao u Beograd kod njega? Pa sad, naručilac posla javno komunalno preduzeće, advokat je on, i on je potpisao ugovor koji je urađen 18.2. sa gospodinom koji ima tu advokatsku kancelariju. Ali, šta se dešava? Kako je moguće da potpišete ugovor 18. a on tek 20. registruje svoju advokatsku kancelariju u Beogradu? Kako je to moguće? A 22. mu prebacite pare odmah. Znači da su sve znali unapred. Da je Stefan, dotični šerif, sve znao. S kim će telefonom da napravi ugovor? Ko će to sve da uradi i gde će pare da... U kojim poslovima advokatska kancelarija iz Beograda zastupa preduzeće koje je u Kikindi? Bilo bi logično, preduzeće u Kikindi ima više pravnih sporova i potreba za delovanje preko nekog advokata koji je u Kikindi? Pa naravno, pa mi smo o tome i pričali. A jel to piše u tom ugovoru? Ovde u ugovoru striktno piše ugovor javno komunalno preduzeće s tim advokatom i oni će po tim osnovama prebaciti 300.000 dinara i to će tako da završi. Znači, neću da saznam da li komunalno preduzeće dakle ima problem sa nekim u Beogradu ako mu je potrebna kancelarija iz Beograda. Da vam kažem, logično vaše pitanje sasvim na mestu. I mi smo se pitali, ako vi naručujete, ja verovatno da imam neki problem u Amsterdamu, uzeo bi advokata iz Amsterdama, verovatno. Ali, sve što je trebalo da se radi u javnom komunalnom preduzeću, pa zar nema advokata u našem gradu koji mogu da završe bilo kakav administrativno-pravni posao? Naravno da mogu. Ali ljudi, moramo pričati narodskim jezikom. Nećemo uvijati ovde i zamotavati. To su stranačke linije preko kojih ispumpavaju pare za svoje stvari. To je jasno kao dan. Kako jedna advokatska kancelarija iz Beograda, odjednom, nije još ni osnovana, zna šta treba da uradi u javnom komunalnom preduzeću 6. oktobar. Pa ne zna, nego mu je naloženo da to brzo uradi i da će onda završiti mu taj posao i da će pare da legnu. Ali nije problem samo ovih 300. Pa to je leglo ukupno oko 900.000 je to odšlo. Nije to samo ovih 300. 300.000 mesečno potraživanje paušal ili kako se definiše? Ja znam za ovaj ugovor i imamo podatke još papire za ostale. Negde je cifra oko 900.000, ako nije i veća. Znači nije to sporno. Znači kako vi možete na brzinu odjednom vam trebaju toliko pravne usluge iz Beograda i sve su advokati iz Beograda.
Kao da u Kikinde nema ni jednog advokata, je li moguće to? Pa nije. Zašto su to uradili? Ko je do tada zastupao pravno komunalno preduzeće? Pa ja ne znam da li su oni imali advokata stvarno koji je radio za njih dodatne poslove. U javnom komunalnom stvarno ne mogu taj podatak da vam kaže, zato što ne znam tačno. Ali mislim da su oni imali čak i svog pravnika u javnom komunalnom preduzeću, pa javno komunalno preduzeće, sad pričamo samo o njemu, i ostala su isto tako sporna. Imalo do sad uvek svoj pravni tim, pravnika koji je rešavao te sporove i pravna pitanja rešavao, a ako je trebao, naravno da su možda i uzmali advokata, ali verovatno je advokat bio neko iz Kikinde, koje stvarno ne bih mogao da vam kažem, ali nije to suština. Nije suština. Suština je zašto su pare otišle za Beograd. Sad spominjem Beograd zašto je stvarno Beograd, ako bi rekao da je Suboticu ili u Leskovac, uopšte, nije mi sporan grad. Razumijem da me neko pogrešno ne shvati. To nema veze s Beogradom. Ali ima veze s tim ljudima koji su to uradili. I po čijem nalogu su to tako radili. Kako je moguće, recimo, da razne fakture plaća komunalno, za koje nema veze, da nikad od tad nije plaćao. I tu istražni organ treba da ovdje ispitaju ko je to naložio i kako su to mogli da urade. To je sporno. Jer znam kako jedno javno preduzeće može da funkcioniše. I šta sme da plati, šta ne sme da plati. I na osnovu čega to radi. Ali šta je problem? Sadašnja vlast je osetila gde je gro para i naravno da se usmerili na pa što nisu tako se zdali da recimo zelenilo i pijacu to rešavaju tako? Da se tako zdaju pa da to tamo rešavaju. Ne. Oni su prvo smenili tadašnjeg direktora Karaća, pa su postavili ovu ženu Vesnu, mislim da se zvala. Pa kad ona žena nije htjela da ispunjava njihove naloge, kao što ovaj sadašnji direktor ispunjava, onda smo automatski opet smenili, pa su doveli ovog potpisivača koji će to sve da uradi. Ja ne znam da li on čovjek svestan da će jednog dana doći do promjene vlasti, da će jednog dana njegovi su potpisi ostali. Da će jednog dana njemu pokucati neko na vrata. Ja ne znam da li je on uopšte svestan toga. Jeste li pričali sa njim? Nema ja razloga pričati s njim. Mi smo njemu samo argumentovano i na konferenciji za maštampu i u drugim izlaganjima kada smo dosta samo ukazivali na greške koje on pravi. Ja ne znam da li je on svestan toga. Ali, znate kako, svako svoj krst nosi, izvoli. Pa ćemo da vidimo jednog dana šta si ti radio. I po čijem si nalogu to sve radio. Koliko su milioni otišli, koliko su prebačeni, pa kako je bilo da je greškom da su prebačeni milioni iz komunalnog u opštinu, pa iz opštine zovu, pa kao reci da je to greškom, pa kao pogrešna uplata, pa ćemo mi vratiti. Sve se to ima, ali sve imaju papire. I znate šta je, negde me raduje u svemu ovome. Raduju me ti ljudi koji su u komunalnom ipak pokazali smelosti i s jedne strane, a i hrabrost. U svojoj ovoj situaciji znam da su se boje za svoje radna mesta i tu ih u potpunosti razumem, ali svi papiri su van komunalnog. Tako da sadašnja vlast vrlo dobro zna da je to sve van komunalnog. I jednog dana će to biti prezentovano nadležnim organima. Tako da se ne brinu za to. E na to sam ponosan, na te ljude što su uspeli bar dokaze o radnjama koje su rađene u komunalnom da iznesu i da argumentovano posle stavimo na sto i da kažemo ko je za ovo odgovoran. A kada predsednik opštine kaže od kada je Stefan Milović angažovan, povećana je efikasnost svih opštinskih službi, sekretarijata, javnih preduzeća, povećana je naplata potraživanja 6. oktobra, što bez njega mesecima, godinama nije bilo. On tamo spominje, čini mi se, neku naplatu od preko 30 miliona samo na ime dugovanja. I to zvuči vrlo pohvalno, vrlo efikasno. Super. Pa eto i mi ćemo da pohvalimo kako je ta naplata bila super. Odlično. Ali da li neko postavi pitanje kako je ta naplata urađena? Kako je urađeno? Znači, sadašnja vlast je našla čoveka koji je ekspert, mislim da je 91. godište, ekspert za naplatu, koji je uspeo da uradi to što je uradio. Kako je on to uradio? Da li je zakonski sve uradio? Pa
Pa ja sam samo jedan primjer pokazao šta je radio. Samo jedan primjer. A vidjet ćemo za ostale. I ne kažem, uopšte neću da osporim da tu jedan deo potraživanja je i redovno naplaćen. To pozdravljam, uopšte to nije sporno. Ja ne kažem da je to sve bilo naopako, ali gro stvari su radili katastrofalno tamo. To je problem. To je problem i za javno komunalno preduzeće i za ljude koji su radili i za druga javna preduzeća koja su rasformirali, koja su likvidirali, koja faktički ne postoje. I kad su spomenuli racionalizaciju, zamislite kad oni pričaju sad o racionalizaciji, pa onda bi trebali da zamislite, recimo, ako prave jedno javno preduzeće, da to jedno javno preduzeće bude u jednoj zgradi, pa da ima menadžment, pa da ima tehnički deo, da ima administrativni deo. I tu svi budu u jednoj zgradi smešteni, da to tako jedno javno preduzeće funkcioniše. A šta su oni uradili? Pa super, odlično. Sad su se svi rasporedili u svim tim objektima, recimo u komunalnoj im je, čini mi se, tehnička služba, menadžment im je, zamislite, u OSI, u Miše Mandića kancelarije, tamo on zauzeo, sad i Forundžić zauzeo tu famoznu full kancelariju, i u direkciji im je isto jedan deo. Znači sve ostalo isto. I dalje će biti troškovi u tim zgradama, i struja, i voda, i sve što se podrazumeva. Samo su sad, za to jedno javno preduzeće, samo su ga rasporedili na tri strane. U komunalnu, u OSI, u direkciji. Odlično. Je li to racionalizacija? Nije. Ako je racionalizacija, zašto nisu smestili u jednu zgradu sve? Zašto svi nisu otišli u komunalnu? Pa ne može, zašto gospodin Forundžić mora biti u centru grada, na ekskluzivnom mestu, u lepo opremljenoj kancelariji bivšeg direktora OSI, Miše Mandića. On se sad tu smestio. I doveo svoj menadžment u tu kancelariju. Pa kad su tako radili racionalizaciju, zašto nisu otišli svi u komunalnu, i menadžment, i tehnička služba, i pravno-administrativna služba, zašto svi nisu tamo? I da kažem, aha, sad ćemo one kancelarije u direkciji, kancelarije u OSI, to ćemo da iznajmimo, pa ćemo imati neki prihod, pa ćemo nešto da radimo sa njima. Ali ne, mi ćemo i dalje da funkcionišemo kao jedno javno preduzeće, ali ostajemo na tri lokacije. Odlična racionalizacija, samo građan treba da je progutaju, a mislim da neće. I kada se vratimo na potraživanja, da li imate podatak koliko partije spadaju na listi onih koji duguju komunalnom preduzeću? Pa ne znam, stvarno, ne bih se upuštao. Ili šta biste rekli o svom SDS-u? Pa dugujemo, evo da vam kažemo, nekako oko 3-4 hiljada dinara dugujemo za vodu. Malo je to komplikovana procedura, da su naše prostorije, da ne verujete, znači jedna je prostorija odakle se može koristiti voda, a tu vam je i naša stranka i PUPS i udruženje potrošača, svi su na jednom, ali dobro, to je neki mali iznos, a ako je sporo naših 3-4 hiljade, mi ćemo to u narednoj periodi izmiriti, tako da nije sporo. Ne znam, stvarno za ostale partije, ne bih komentarišem kad ne znam. Kako je moguće da niste sarađivali s udruženjem potrošača kada govorite o ovakvim načinima naplate potraživanja u komunalnom? Jesmo. Pričali smo dosta na tu temu. Nažalost, gospodin ima problema sa zdravljem, pa nismo, morali smo prekinuti taj deo, tako da smo to ostavili za neki naredni period. I da se vratimo na čistoću i održavanje Kikinde, spomenuli ste javno preduzeće Pijace i Zelenilo, vidimo i da je bilo nekoliko tendera za one koje će kositi travu, održavati mikronaselje, vidimo reklame u nedeljnicima lokalnim koji obaveštavaju skupštine stanara da sa njima mogu potpisati ugovore o održavanju zgrada jer to se više ne radi. Da li vama to sada ukazuje na nešto što je efikasnije, bolje, čistije, brže, jeftinije? Prvo, da bih sigurno mogao da prokomentarišem kako će to biti, treba prođe jedan mali vremenski period, ali u samom početku to ne funkcioniše kako treba. To vrlo dobro znaju ljudi koji su zaposleni u komunalnom i kako mogu građani da vide naš grad, da li je on sad čistiji nego što je bio pre cele ove famozne rekonstrukcije novog javnog preduzeća.
Da li će u našem gradu biti čistije, da li će naš grad biti uređeniji, ostaje da se vidimo. Mi mislimo da neće. Mislimo da neće, zato što će samo onaj deo što su radili jedni ljudi, znači mislim sad konkretno javno komunalno preduzeće, oni će to uspeti da rasporede na više strana. Koliko će to biti uspešno? I ko će to sve da radi i kako će da radi, da li će biti kvalitetno, građani naše opštine će to da presude. Ako budu videli da je to sad odlično, da je naš grad blista, onda će se pokazati da je taj deo spreman. Mi mislimo da neće, zato što evo vidimo kako grad funkcioniše, kako je na svakom mestu vidite prevrnute kante, prljavo je, znači ne možemo reći da je uređeno, ne možemo reći sad da je katastrofalno loše, ali ne možemo reći da to blista. Na osnovu čega je sad bolje nego što je bilo prošle godine u ovo doba? Evo, ja postavim pitanje. Šta je bolje danas u odnosu na prošlu godinu kada je funkcionisalo kako je funkcionisalo po starom sistemu? Ništa. Da li je Staro jezero uređenije ove godine nego prošle? Ja lično mislim da jeste. Evo, ja otvoreno kažem da jeste. Evo, ja nisam stvarno dugo bio na Starom jezeru, ali sam bio prošli vikend. I ja ne bih bio iskren kada bih rekao da nije uređeno, da nije pokošeno i da taj deo nije sređen. Jeste, taj deo jeste sređen. Ali ja sad govorim, ne možemo sad gledati samo jedan segment. Ja se slažem, taj deo je u redu, ali šta ćemo sa celokupnim gradom? Ajde malo da izađemo na obode grada. Pa nije Kikinda samo centar i ovaj deo ovde što se šetamo po samom centru. A kada se šetamo po centru i nađemo na metalne panoe na kojima su plakati opštine zamenjeni sada fotografijama maturanata, ko može reći da nije u redu da naša deca maturanti budu na panoima? Vidite, za maturante nikad niko ne može reći da ne mogu da budu i to je uvijek bilo. I znate, ta tradicija kada naši maturanti sa slikama budu po gradu, to je nešto što je najlepše u ovom periodu godine, maj mesec kad oni završavaju, kada ih čekaju njihove obaveze koje ih čekaju za dalje školovanje. Ali recimo, evo videli ste samo, spomenuli ste metalne panoje koji su bili stavljeni tačno ispred pravoslavne crkve tu. I videli ste i peticiju ljudi koji su reagovali na te metalne panoje. Smeštanje 10 metara udesno, bili su ispred spomenika, sada su iza spomenika Jovana Popovića, ali to rešava problem? Pa mislim, pogledajte sad šta oni rade. Oni su sad prvo stavili na jedno mesto, pa su ga izmestili, pa su ih stavili iza. Pa znači, oni ne znaju šta bi da urade. Oni bi nešto da urade, ali ne znaju šta da urade. Šta da urade? Evo sad su im ljudi, građani Kikinde su im rekli, to što radite nije dobro. Nemojte da nam trg smanjujete, nemojte našoj deci da uskraćujete prostor za igranje, nemojte da nam uskraćujete šetnju našim trgom. Ne, oni su postavili panoa, ja sam slučajno prošao tu noć, po kiši su ih lepili i ne znam šta već nisu radili, da bi kao pokazali ne znam šta da se radi. Pa kao prošle godine kad su famoznu plažu ispred katoličke crkve stavili sa peskom, ispred tri kamiona peska i izigravali Kikinsku plažu, mislim, neverovatno nešto. Mislim, ja mogu da razumijem da plažu stavite negde na određeno mesto, ali baš ispred katoličke crkve, da dođete i skinete se u kupaći kostim i ležite i izigravate Kikinsku plažu, mislim, nevjerovatno nešto. To su takvi gafovi da je to nešto nevjerovatno u našem gradu. I oni to pokažu kako je to super. Ja ne znam samo da li oni stvarno misle da građani Kikinde to misle da je to stvarno super. Možda u jednom delu malom ljudi jeste, koji su usko vezani sa njima. I na kraju šta su radili? Panoe su vratili iza spomenika. Eto. Ako su tako bili dobri, ako su tako dobro procenili, pa zašto nisu ostali tamo? Sami građani su svojom peticijom pokazali, ne radite dobro. Znači, eto, prihvatili su kritiku, što je pozitivno. U efikasnost Stefana Milojevića stavlja se recimo i ozelenjavanje, odnosno cvetna dekoracija u obliku grba na ulazu u Kikinde ispred Kvantaške pijace. Pa ja mogu da pozdravim to sve, ali to isto bilo tako, sad ćete vi da uradite ovo, ali onda on nazove komunalno i kaže vi ćete ovo da platite. Pa ja bi mogao svašta u ovom gradu da smišljam, da uradim,
a telefonom nazovem banku iz koje će to da bude plaćeno. Pa to je super, to je odlično. Ali koliko ima pokrića za to? To je odlično. Ja znam gde ima banka. Sad, kako je moguće predsednik opštine nađe jednu osobu koja je efikasna i toliko praktičnih stvari, od kojih mnoge nisu ni nove, nego su viđene u određenim periodima prethodnih godina. Recimo, taj grb je još bio za vreme Branislava Blažića prvi put posađen. Da, prvi put, da. Kao cvetni aranžman. Pa onda u pojedinim periodima obnavljano, u pojedinim nije. Dakle, kako je moguće da predsednik opštine ima potrebu da angažuje Stefana Milovića iz Beograda da bi tako jednostavne stvari bile realizovane, a bez njega ne mogu? Da toliko veliki aparati u opštini, u javnim preduzećima, toliko službi, sekretarijata, pravnika, ljudi raznih struka sa fakultetom, to ne mogu da završe. I onda vi pitate šta će nama Beograđanina, predsednik opštine kaže, eto, on je tu bio nekoliko meseci i za tih nekoliko meseci kad povučemo crtu, on nama da čitav listing. Bar sam ja tako pročitala u novinama. Da vam kažem, kada predsednik opštine izađe i iznese takve podatke, to je onako ko ne bi razmišljao svojom glavom, verovatno možda i poverovao sve. Rekao bi, taj momak je sjajan, ja ga želim za svog konsultanta, saradnika, zamenika, kako god ćete ga zvati. Tako je, to je neko koga bi ne znam ko ne bi poželao takvog čoveka u svom timu, menadžerskom ili bilo gde se upravlja sa nekim resursima. To je sasvim okej. Ali onda mi postavimo pitanje, pa čekaj, ti si predsednik opštine, ti si vrh u jednoj opštini. Znači da tvoj sistem u kojem si ti ne funkcioniše, šta ti radi, šta tvoje službe rade u opštini, šta rade ostali ljudi da bi ti mimo njih doveo nekog čoveka iz Beograda koji će to sve da završi. Čekaj, šta ti službe rade u opštini koje su nadležne za to, da ne napravimo ko je za šta nadležan. Kako to moguće da onda kad su pravili taj grb, kako onda nisu zvali nekog iz Beograda? Koja je onda to služba uradila? Kako je to moguće? Ne, to su samo izgovori. To su izgovori. To nema veze sa stvarnošću. To je problem. To su samo klasični izgovori gde bi se zamaskiralo sve to zbog čega se ovo radi. Famozni pet preduzeća treba da se, ne famo, stvarnih pet preduzeća koje je funkcionisalo, treba da se ugasi i da se formira jedno koje će da bude perfektno. To će da bude taj famozni holding, kako su oni to zamislili. A na to će da preko 100 ljudi dobije otkaz. Pa odlična racionalizacija. Ja opet ponavljam. Prvo zaposliš 200, pa 100 dobiješ otkaz, pa si u plusu. A ne na otkaze koji su nam se već desili i dešavaju i u Cimosu, i u Tozi. Evo sad su ljudi iz Baninija isto išli na godišnje odmore. Ne znam šta je u pitanju, da li je smanjena potražnja proizvoda ili nije. Ali jedan deo ljudi je poslat na godišnje odmore. Da ne nabrajam ostale i na sve to vi ćete još da posolite so na ranu malo soli i date još 100 ljudi iz javnog sektora. I onda kažete kako godinama to sve nije funkcionisalo. Kako je moguće da nije funkcionisalo ako je sadašnja vlast od 2004. do 2008. bilo isto na vlasti. Znači nisu ni oni funkcionisali. A sve su govorili da je super, da su firme radile u plusu, da su izveštaji javnih preduzeća bili u plusu, da je sve bilo odlično. Kako je to moguće? Nije. Nego se iza toga krije sasvim druga priča. Kao što se krije iza Beograda na vodi, tako se krije iza ovoga. To su eksperti, mi smo dobro na samom početku rekli, čekajte, pa šta smo mi, pokusni kunić, šta je Kikinda pokusni kunić, vi ste došli ovde na nama da isprobavate holding kako će da uradite. Gde ste to još uradili? Gde to još funkcioniš? U kojem ste gradu to uradili? Pokažite nam primer, pa nam recite kako funkcioniš, pa dođite ovde. Ne, nego ćete vi ovde da krenete, da se dokazujete da li centrali, da li Vučiću, kome treba da se dokažete. I da kažete kako ste vi odličan menadžer, odličan predsednik opštine, kako ste vi nešto uradili što niko nije uradio. Kako je to moguće? Nije. Što je najtužnije? Što je najtužnije, jednog dana ćemo se pogledati sa svim onim ljudima i odbornicima koji su digli ruke za ovo. Javno ćemo ih prozvati. Građani Kikinde treba da znaju čija je ruka dignuta bila za ovu maskaradu. Lakše da nabrojite ko nije podigao ruku, ko nije glasao.
Pa možemo i tako. Uopšte nije sporno. Meni više, iskreno kažem, zapadaju oči oni koji su digli ruku. Oni mi zapadaju oči. Kako će jednog dana proći gradom pored ljudi koji su zbog njih dobili otkaz? To je problem. A to su ljudi, nažalost, to su ljudi koji su na jednoj listi pod imenom Borisa Tadića dobili te mandate. I Bojana Pajtića. Nisu dobili pod imenom Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. To je žalosno. Ja prvenstveno na te ljude mislim. Ne mislim na ljude srpske napredne stranke. Dakle, bivše partijske kolege su vas najviše razočarale. Užasno. Znači, ja svoje političke protivnike uvažavam. Srpska napredna stranka je naš politički protivnik. To nije da niko ne shvati da je to u pitanju mržnja nekako. Ne, to su samo politički naši protivnici i mi samo argumente iznosimo protiv njih. Protiv njihovog rada kako rade. I to je njihova politika i njihovi odbornici su njihova briga. To nas ne interesuje. Mi znamo da će oni svi automatski dići ruku. To nama nije sporno. A nama je sporno što je se ovo sve uradilo sa ljudima koji nisu bili na listi Aleksandra Vučića i Tomislava Nikolića. Oni su dobili mandate pod nekim drugim imenom. Ne znam da li im to nekad u savjesti će proraditi. Da li zaspe mirne savjesti da jednog dana od ljudi iz direkcije, od ljudi iz komunalnog, od ljudi iz zoohigijene, od ljudi iz OSE, kad prođu pored njih, da li će bar spustiti glavu? E, to je sporo. A kako vi prolazite pored ljudi koji dalje rade u javnom preduzeću Autopreoz, imajući vidu da ste tamo bili direktor? Da vam kažem, i dan danas uzdignute glave prođem pored javnog preduzeća Autopreoz. Nemam ni jednog razloga da spustim glavu ni zbog koga. Ni zbog koga. Ako sam nekome mogao da pomognem, pomogao sam. Ako nisam odmogao, to je sigurno. To potpisujem. Znači, voleo bih da jedan čovjek iz Autoprevoza dođe da kaže da je nešto tražio od mene da mu nisam pomogao. Možda nisam mogao pravno, zakonski da uradim nešto. I to nisam uradio sigurno. Ali mu nisam odmogao. Objasnio sam mu da neke stvari ne mogu preko zakona da uradim. Verovatno je bilo raznih stvari. Od zapošljavanja pa do, da vam ne kažem koji je posao sa vozačima raditi i šta je, kakav je to sve naporan deo. Ali ja kad sam došao tamo, pa ja nisam ni jednog vozača koji je bio u drugoj stranci uzmao pa ga promenio. Ne. Samo ako nije zaslužio. Ako je napravio neki problem kao što ih je bilo, pa su bili sklonjeni. Ali nisam došao i sad prevrnuo zato što je neka druga politička opcija. To me nije interesovalo. Bitno mi je bilo da li neko radi svoj posao ispravno ili ne. Ako koje god radi svoj posao kako treba, nije imao problem nikak. I to je sigurno. Koliko su stvarno Autoprevozu bila nužna vozila koja su prebačena iz 6. oktobra u Autoprevoz? Da vam kažem, znači, ona nisu viška, to je sigurno. Kad se radi o pick-upovima, to... Ko hoće da bude iskren da kaže, to znam da je trebalo. Zato što radionica nije imala jedan poli koji je stvarno bio u lošem stanju, ali nije bilo para da se nešto kupi novo. Recimo taj deo, da, što se tiče ovog minibusa, nije to ništa viška. Ja ne kažem da su oni višak, ali sam transfer, administrativno, ekonomski, pravno, kako je to izvedeno? Pa ja volim sada da ih pitam na koju firmu je registrovan minibus koji je u Autoprevozu. Na koju firmu je on registrovan? Na koju firmu glasi saobraćena dozvola? Na Autoprevoz ili na komunal? Na pick-up, na čemu mu je saobraćena? Na Autoprevoz ili na komunal? Ja o tome govorim. Ne govorim o tome da li je Autoprevoz potrebne su bile. Ali kako su to oni uspjeli da urade? Ja ću iz vaše kuće da uzmem i donesem u svoju. Odlično, ali to ste vi kupili. I ja ću da prisvojim vašu imovinu i da je prebacim na svoj, pa odlično. To je lepo. To je lepo, tako je. To je taj posao eksperta koji je došao iz Beograda da završi. I što treba očekivati kao naredne korake SDS-a? Bližimo se kraju emisije. Socijaldemokratska stranka Borisa Tadića će uvek
I u narednom periodu i periodu koji je nama, da li će biti predizborna jesen ili neće, uopšte nam nije stalo. Mi smo, što se nas tiče, zaokružili celokupnu infrastrukturu stranačku i mi smo malo ne spremni za izbore, ali nas uopšte nije bitno kad će biti. Kad god da budu, spremni smo. Socijaldemokratska stranka će da reaguje na sve što u ovom gradu nije dobro. Socijaldemokratska stranka će da reaguje na ovom gradu ono što je dobro. I nikad nećemo, i to ću uvijek reći, nikad nećemo imati problem da izađemo i pružimo ruku ako je nešto urađeno kako treba. Ali ne možemo da hvalimo ono što vidimo da našim građanima smeta. Vidimo da nije dobro. Vidimo da ljudi u teškoj materijalnoj situaciji, u teškoj ekonomskoj situaciji u našem gradu, gde je svako radno mesto zadržati uspeh, a otvoriti ekstra uspeh, vi dolazite i pravite racionalizaciju pokusne kuniće od našeg grada i otpuštate sto i nešto ljudi iz javnog sektora. Ali ja sad, kad kažem iz javnog sektora, kako kažem javni sektor, tako mislim i na ljude iz Livnice, jer sam ja radio tamo, svoj radni vijek sam počeo tamo. Znam kako je tim ljudima, znam kako je ljudima u Tozi, znam kako je ljudima... Znam... A gde sada radite? Ja sam sad u domu učenik. Tako da... I kad opštinska vlast kaže Bojan Pajtić je bio i posetio svoje stranačke kolege u domu učenika, pa ja... kažete ima i bivših stranačkih kolega. Tako je. Ali ja se oduševim kada sadašnja vlast spomene dom učenika. Ja nemam puno komentara na njihove vlasti, recimo izjave Stanislave Hrnjak, stvarno su mi onako, neću da kažem gnusne, ali... Ona je najmanje kompetentna da izjavi bilo šta o kome. Kada prvo objasnim našim građanima onih 70.000 eura što je dobila za onaj njen plac koji dan danas prazan stoji pored poslastičarnice Specijal, kada objasni kako je moguće da je ona dobila 70.000 eura tada s Branislavom Blažićem za svoju kuću tadašnju, koja sad tu ne postoji, taj plac je prazan, onda može da postavlja pitanja drugima. Drugo, kada ova opština jedan dinar, ja ne kažem na 100 dinara, jedan dinar prebaci na žiro račun doma učenika, mi ćemo taj dinar da opravdamo. Oni se ponašaju kao da je dom učenika u Zimbabveu, a nije u Kikindi, nije na teritoriji opštine Kikinda, ne ulažu ništa, i ono što mogu da ulažu neće, jedan dinar nisu dali tamo, ali zato da znaju da pitaju kako dom funkcioniše. Ne treba oni da brinu kako dom funkcioniše. Kad budu jedan dinar poslali, mi ćemo taj dinar da opravdamo i rećemo i kako funkcioniše. Znači, ne treba da brinu dom učenika zato što dom učenika funkcioniše i bez njih. A dom učenika funkcioniše tako što i dalje iznajmljuje sale i za svadbe i ostala porodična i druga komercijalna okupljanja? Da vam kažem, registrovan dom da to može da radi i to se isključivo radi vikendom kada deca nemaju, da se deca ne ometaju, znači to je nešto što može da se uradi vikendom i u ovom letnjom periodu sad kad nema dece, to je isto. Prioritet gde se obezbeđuju sredstva za funkcionisanje. I tu ja ne vidim ništa da je sporno. Tako da se to uradi profesionalno za onaj broj ljudi koji može da bude stotinjak ljudi, ne možemo mi više da primimo tamo. Niti mi forsiramo nešto da je to ustanova koja se bavi tim poslom, ali to je samo jedna mala dodatna delatnost za plus prihode, ništa više. A nije vam bilo čudno kada su iz vlasti iz Kikinskih svojevremeno pitali zašto dom nabavlja tolike količine viskija, na primjer, ili alkoholnog pića generalno? Da vam kažem, ja nisam bio tad u tom periodu kada je to bilo i ako oni imaju dokaze i da kažu da je to sve tako bilo, ja uopšte nisam protiv toga, ali... Ne mogu da komentarišem nešto stvarno kada nisam bio u toj ustanovi tada. To je bilo, da li zaposleni tokom školske godine jedu sa đacima u menzi doma učenika? Ne. Vi nemate pravo na obroke? Ne, ne. Tako da nemate uvid na koji način se oni hrane i kakav je kvalitet toga? Kvalitet je na zavidnom nivou zato što se sve proverava što se tiče kaloričnosti, što se tiče gramaže, tako da Zavod za javno zdravlje
kontroliše taj deo i taj deo je pokriven. To nije moj usko deo posla, tako da ne bih puno ulazio u taj deo, ali znam da mnogi pričaju kako to nije dovoljna količina hrane, ali znam iz podataka kolega koji rade sa tim delom da je to kalorijski i po gramaži zadovoljavajuće za taj uzrast dece koja borave. A šta je tačno vaše zaduženje? Ja sam pomoćnik direktora za ljudske resurse, obavljam još niz drugih stvari koje su vezane i za taj finansijski deo, dodatni prihoda i tako dalje i tako dalje. I onda imate dobar uvid u to gde đaci u ovom trenutku kada dom učenika nema svoje sportske terene, ali se nalazi u ambijentu okružen i velikim parkom i sportskim centrom jezero i u pozadini je više terena, zašto ima potrebu za još jednim novim? To je bilo pitanje. Pa, pitanje vlasti je bilo zašto, otkud sad da se pravi... Da li je svrsishodno, pored toliko terena, napraviti još jedan? To neće biti samo jedan teren, to će biti niz terena koji će biti zaokruženi, vezani samo za dom učenika. I te terene će prvenstveno da koriste deca koja borave u dom učenika. To je broj jedan. Oni će biti ograđeni i naravno da će oni biti na upotrebu i našim sugrađanima. Ali prvenstveni cilj projekta koji je pisan i predat pokrajinskoj vladi i dobijena sredstva za taj deo je da te terene koriste deca koja borave u domu. Pored ostalih stvari koje deca koriste, koristit će i te terene. Ja ne mogu da razumem ljude koji kažu da imaju, da, imaju slažnosti, imaju bazene, imaju i bazen, imaju i terene blizu, ali nisu u sklopu doma učenika. Ja ne vidim šta je sporno što će tereni biti u ogradi doma učenika i što će deca da koriste to. Prvo što su zaštićene, drugo ne moraju da izlaze van doma, automatski će sve biti sigurnije, a naravno da će svi oni koji budu hteli da koriste sportske terene koji će biti napravljeni, naravno da će imati pravo i da naš sugrađan to koriste. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala vam. Poštovani slušalci, pratili ste stranačku magistralu.